Uputio jezive pretnje Zvezdan Slavnić, prepričavao je Sanji Grujić i Marko Stefanović u scenu sa Aleksandrom Nikolić kada je pokušao da je poljubi, ona ga odbila. U njegove verziji on je nije forsirao, što se ne poklapa sa snimcima koje postoje. Zatim je izrekao niz pretnji na Aleksandrin račun, što je izazvalo burne reakcije publike. Šta se desilo sa Aleks u izolaciji? Znači, ti se njoj sviđaš, ona to krije, pitala je Sanja. Da, pričali smo danima. Filip je ustao, naljutio se, vidim da joj to ne treba. Pričali smo u sobi, pravi me budalom. Pitam je šta glumiš ti tamo. Sve što sam pričao sa njom, rekao sam Anđeli. Anđela je rekla, trebalo je da me pitaš da li mi smeta što pričao sa njom. To sam i rekao, Aleks da se folira, priča sa onom kao da hoće, ja sam kriv, pitao je šta glumi, vidim da je to sve igra. Ležem i kažem, dođi kod mene u krevet i s trećeg puta je došla. Prišao sam da je poljubim, nije skočila. Hoće meni koji sam 30 godina na ulici da proda priču. Sviđamo se jedno drugom, ali nisam mislila da ćeš ti da se upecaš. Znači, ti se sa mnom igraš, pucam u glavu, to je to care, ispričao je Zvezdan. To nije ništa kako je predstavljeno tog dana u kući. Predstavljeno je kada si oduvek zaljubljen u Aleksa, da si Anđelu samo iskoristio, jer je primer morala, primetila je Sanja. Gledaoci su bili zaprepašćeni ovim pretnjama upućenim na Aleksandrin račun i tražili su hitnu reakciju produkcije i da se Aleks zaštiti.